Borislav Novaković uhapšen je sa još tri osobe prošle sedmice zbog sumnje da su oštetili budžet Novog Sada za više od milion evra. U Demokratskoj stranci tvrde da to nije jedini slučaj pritiska na članove ove stranke, već da ima još slučajeva gde članovi DS-a stradaju samo zbog toga što su članovi ili funkcioneri te stranke. Nije nam nikakva želja da pritiskamo pravosuđe, pritiskamo sudstvo, niti na bilo koji način utičemo na rad državnih organa koji tim istragama treba da se bave, nego naprotiv da ih pozovemo i da tražimo od njih da sude po zakonu, da sude nezavisno, da sude oslobođeno od svih pritisaka. Demokrate tvrde da je u proteklih godinu dana više od 60 članova njihove stranke stavljeno na stub srama i zameraju što se mnogima, kako kažu, sudi bez suda i presuđuje u medijima. Oni navode da su u svim tim slučajevima članovi njihove stranke privođeni, da su mnogi po odlukama suda oslobođeni, a do sada još nijedna pravosnažna presuda nije doneta. Mi se ne protivimo otvaranju istrage, ne protivimo se bilo čijem dokazivanju krivice. Naravno da u svakoj stranci postoje neko ko je zloupotrebio vlast. Ne radi se o tome. Radi se o tome da se ovde zavela jedna metodologija strahovlade u kojoj se postoji sprega između određenih medija i određenih izgleda veza iz policije i tužilaštva. Jer nepobitno je utvrđeno da novine nekoliko dana ili nekoliko nedelja unapred objave ko će biti uhapšen, tačno kog dana. To se i desi tog dana. I sutradan vi imate tačno podatke šta je ko rekao na saslušanju kod istražnog sudije. Prema Todorićevim rečima, takve stvari ne bi smele da se dešavaju, a kako je rekao, dešavaju se zato što se Demokratska stranka želi predstaviti kao primer šta se može desiti nekoj drugoj stranci.